Sigurno mi ćemo da počnemo, pa ako bude došao, on će da se ušunja. Šta je? Šaki hvatio u letu i hvatio. Uglavnom idemo na treće i posljednje predavanje u ovom ciklusu. Zahvalio bi se vama ovoga puta, pošto sam stalno zahvalio Kolarcu što dolazite, neki već treći put, neki drugi put, neki prvi put, nije važno, ali uglavnom što vas interesuje ova tema koja malo izlazi iz ovih svakodnevnih i uobičajenih, tako da je to lepo, želite da čujete nešto od nekog ko se time bavio. Evo, idemo na treće predavanje, znači poslednje u ovom ciklusu trodelnog kursa. Mi smo se bavili na prvom uopštenim i na neki način istočnim krilom, ono što je nas više opredelilo, i primer je bila Aja Sofija, pošto je ona, što kaže, stožer oko čega se vrti celo to istočno hrišćanstvo, pa i mi. I na drugom predavanju je bilo zapadno krilo, što ja volim da ga zovem levo krilo, gde smo videli i došli do Pariza, odnosno do naše Gospe, kako se nazvao, Notre Dame, i videli smo kako taj pravac ima svoja neka određenja i svoje neke tajne, koje se ponavljaju, koje su izražene i neke koje sam vam ja predstavio, a teško možete baš da ih nađete tako po internetu i po knjigama. I sada dolazimo do nas, a pošto smo mi već to negde na sredini, spajaju se to desno i levo krilo i ukrštaju se bukvalno u Studenici, odnosno na Bogorodičinoj crkvi. Za nju se može reći da je baš pravi primer, pošto je među prvim iz naše te sakralne arhitekture, među prvima iz Raške stilske grupe, i u njoj se upravo prepliću levo krilo i desno krilo. I to ćemo ovoga puta da otkrijemo, pored nekih detalja mojih, kao što sam vam davao jedinica mere, šta su koristili, koje su te, kako isprojektovati nju, ili kako je pristupiti u projektu, ili kako je majstor pristupao i razmišljao, a to nećete da nađete skoro ni. Naći ćete obimne studije. Milka Čanak-Medić, odlična studija sa Boškovićem, ona je kompletnu našu arhitekturu srednjovekovnu obradila, pogotovo Studenicu. Mislim da je to prvi tom Nemanjino doba, prvi tom knjige, ima ih onda 6 ili koliko. Ja sam je donao, nisam izvadio sad, donosio sam one makete, sad knjigu da vam pokazujem. Uglavnom, tu je detaljna studija i postoje pretpostavke njene kako je to mogao da zamisli. Međutim, vidjet ćete kasnije, te pretpostavke nisu praktične. A pošto sam ja praktičar, pored toga što pokušavam da budem i teoretičar, znači radio sam konkretno u tome, onda pokušavam da razmišljam kao i oni kako da dođem do rezultata, a ne da ostane negde u vazduhu. Sećamo se levog krila ili zapadnog, podužna osnova, ovo je jedan stari egipatski hram, nije važno, ali ta podužna osnova, pa je ona došla polako, ali sigurno preko svih onih primera do ovih katedrala zapadnih, gde je sve ustrojeno u liniji. Kad uđete, vi ste u tom, kako bi rekao, u toj liniji, vi morate da budete poslušni prema onom koji na potpuno drugom kraju dešavanja, a u ovom slučaju, u ovom istočnom krilu, imamo jednu obliju, pitkiju, topliju, sveobuhvatniju, sabornu osnovu, centralnu, koja nas smešta ispod kupole. Rekli smo, u kupoli je oslikan Isus Hrist, on je taj svedržitelj pantokrator, i mi sad dolazimo do faktički preko romanike, stila koji prošli put sam samo nagovestio, pre nego što sam stigao do gotike, ko je bio, sve mu je jasno, ko nije, Bože moj. Uglavnom, u toj romanici imamo ove elemente koji se ponavljaju na našoj srednjovekovnoj kulturi, luk, pa onda ovi stepenasti
arhivolte luci nadvišeni, svodovi krstati, pravilni luci, kolonetice, slepe arkadice, iznad portala ovaj timpanon i ove stepenaste volute. To su sve elementi romanike koji se pojavljuju i kod nas, odnosno u Raškoj stilskoj grupi, odnosno među prvim primjerima Raške stilske grupe na Studenici, odnosno Bogorodičnoj crkvi Studenici. Evo, vidimo slepe arkadice, vidimo ove volte oko prozora, vidimo ovdje više volti i tako dalje. Međutim, vidimo i nešto gore što odudara od toga, a doći ćemo već. Prva slika je ona i sa početka, da bi samo osmotrili kompoziciju gde se nalazi hram, odnosno konak je formira jedan krug oko hrama i to treba zapamtiti, pošto ću posle skrenuti pažnju, znači konak okružuje na neki način ili ceo taj prostor oko hrama je kružan. Ovde vidimo Radoslavljevu pripratu, međutim njom se nećemo baviti, mi ćemo se baviti ome što je isključivo prvobitan hram, onaj koji je podigao Stefan Nemanja. Znači, radi se o Bogorodičnoj crkvi. Kada se uđe u Radoslavljevu pripratu, vidjet ćete na zabatnoj fasadi Studenice portal sa Bogorodicom. Prema tome, u tom timpanonu se govori kome je posvećena i to je sigurno. Manastir Studenica, Raška oblast, ko je bio, zna kako izgleda, lepo mesto i tako dalje. Nekad je bilo to, kažu, lovište i zverište, što znači vrlo velika divljina kad je nastao taj manastir, onako žargonski džungla. Pa je nastao u jednom divljem prostoru, ali na jednom proplanku, zbog zdravog mesta i udaljenosti od tadašnje neke, da kažemo, civilizacije, nastao je manastir i vole da se sklone od svakodnevnice, iz više razloga. Zadužbina Stefana Nemanje, velikog župana Raške i osnivača dinastije. Da, interesantno je da je on više zadužbina ima, ovo mu je glavna, tu i sahranja, ali tako, ona je početa oko, ne zna se tačno, znači, ali uglavnom, negde krajem 12. veka, pretpostavlja se 1186. godina, i da je završena do 1197. Zašto da je 1197. jer je tada on otišao za Hilandar da se zamonaši. Godinu dana ranije je prepustio Stefanu Prvenčanom vlast, tako, pošto je već rešio da se zamonaši, tako da smatra se da je prva faza, ali da je građenje nastavljeno još do 1205. godine i njegov treći sin Vukan, znači, odnosno drugi, treći je Sveti Sava, je faktički to završio. Postoji i napis unutar crkve, negde iz 1208. čak se navodi i čini mi se i godina. Uglavnom, to su sve likovi koji su igrali ulogu prilikom gradnje. Ja sam malo gnjavim faktografijom, ali faktografija je opšte mesta, opšte poznata, pa samo hoću da vas uvedem u ono što baš nema. Po faktografijama im se teško nalazi ili uopšte nema. Znači, rekli smo, Raška stilska grupa, ona je interesantna zbog mnogo čega, već sam pomenuo šta, ali i zbog toga što uvodi pripratu. Vidjet ćete, to je predprostor ulaska u naos, ili pronaos, priprata ili pronaos. Pominju se još neki majstor Radovan koji u nekim tekstovima da je možda radio, međutim, očigledno je da su tu radile dve grupe, pošto vidimo na fasadi uticaje razne, i najverovatnije romanička kao prva, a završava se kao vizantijski majstori, to ću vam pokazati, to je ona kupola koju ste videli, ona je poslednja, normalno, zidaš, pa staviš kapu na kraju, ona je u vizantijskom stilu. Ima nekih veza sa Svetom Marijom na Mljetu, s obzirom da to sve nekad bila Raška oblast, nije nemoguće, a drugo i nije nemoguće, jer te grupe zidara, kao što sam prošli put rekao, srednjovekovne su putovale, radile, jer oni su nosili sa sobom znanje kako da sagrade hram, kako da podignu luk, kako da ukrste svodove.
Znači, oni su bili zanatlije koji su putovali i gradili, tako da nije nemoguće. Mnogo sličnosti postoji u osnovi, čak neke i u fasadama, znači u elevaciji. Pogledat ćemo, evo je i kupola i nju ćemo da dotaknemo. Posljednja rekonstrukcija je bila 1956. Kako je ona sve mogla da izgleda i kakva je sada. I vidjet ćemo te dosadašnje studije, pretpostavljene kompozicije šepe i moduli. To je sve fotografija, sve negde piše, ali mi to moramo da zakačimo. Evo ovde odmah da pređemo na ono. Šta vidimo? Vidimo jedan romanički, kao što smo videli na početku, stil, luke, arkadice. Međutim, gore na vrhu je jedna vizantijska kupola. Ona nije u raškom stilu, nije ni u romaničkom, nego je u vizantijskom stilu. Znači imamo nešto što se gradilo, pa kroz tih 20 i nešto godina završilo se. Jeste rekonstruisana 56. a vidjet ćemo iz neke podatke koji postoje da je najverovatnije bila bar kubasta, ako ništa drugo. U osnovi šta primećujemo? Primećujemo upravo tu pripratu. Ako se sećate onih osnova od prošloga puta, one su sve podužne, čim uđete vi ste ustrojeni prema oltaru, prema svešteniku, prema, što kaže, onome koji prostorom vlada, međutim ovde nije, ovde postoji priprata ili pronaos, gde se vi u stvari pripremate za ulazak u naos, u najsvetiji prostor koji je sada malo produžen i ovaj potkupolni prostor koji je najlepši, najveličanstveniji. Tu ima još nekih detalja, do njih ćemo doći, znači zanemarit ćemo Radoslavljevu pripratu, bavimo se sa njim ono što je prvi deo, znači hram, Bogorodičin hram. Onaj portal o kome sam rekao da je ona je ovaj, što znači kad se uđe vidi se tu je Bogorodica u timpanonu i to je hram posvećen Bogorodici. Znači, vi ste ustrojeni, nego postoji jedna priprata, vi se polako krećete ka centru, odnosno u potkupolnom prostoru i ka oltaru, odnosno u našem slučaju ikonostasu. Fasada je romanička, a kupola vizantijska. Znači imamo 3 sloja na neki način. I da se samo malo vratim, interesantni su, znači diktira se organizacija koja je istočna, zato što se teži takvoj službi. Ne zapadnoj službi, nego se teži istočnoj i onda i organizacija se podešava. Znači, funkcija objekta je istočna. A spolja, pošto kažem, to su 2 krila, mi smo još na razmeđi dešavanja. 1054. je zvanično podeljena Milanskim ediktom crkva, znači 1150 godina ili 150 godina posle toga, znači još uvek lavira i još uvek Sveti Sava nas nije totalno, što kaže, gurnuo na ovo istočno krilo, još uvek se tu lavira, tako da uticaji su razni, postoje te grupe koje idu, tako da imamo na jednom primeru više elemenata. Pored arhitektonskih imamo i tih u verovanju, u sledu nečega i pokušaju da se to... Međutim, kruna koja je došla kao posljednja je vizantijska, što znači time je definitivno udarena tačka na pitanje na koju ćemo stranu. Evo su još neki primeri iz Raške stilske grupe, samo da se vidi ta neka veza. Sopoćani, vidi se slepe arkadice, još uvijek je da podužna osnova, ali dominira kupola. Vidimo da je ovde slog kamena malo drugačiji, malo više maltere, tamo malo finije uređena studenica. Vidimo sad dečane, koje imamo 2 dela, prednji i ovaj centralni potkupolni deo. Imamo opet slepe arkadice, imamo ove volte stepenaste iznad ulaza, kolonetice, triforu i tako dalje, ali fini kamen, ovo je složen dvobojni, ovo je italijanski uticaj. Priča se da je glavni arhitekta ili majstor bio opat, katolički, koji je radio ovo, tako da je moguće da je njegov uticaj ovdje igrao značajnu ulogu. U svemu, pa i ovoj fasadi, uređenju ove doboštorte, što bi ja rekao, a to imate mnoge primere, kad pogledate romaničke, recimo u Sijeni, njihova katedrala je kompletno jedna sjajna doboštorta. Evo su osnove i preseci, Sopoćani,
pokušano je da se stavi u razmjeru, da se vidi odnos veličine, to se vidi, možete vidjeti na osnovu ovih figura ljudi, one su iste, tako da je pokušano da se stavi, pokušao sam da stavim u istu razmjeru da se stavi odnos, ova je malo veća, ali to nas ne interesuje, mi hoćemo da zapazimo da je ovo liči na studenički osnovu studenica, odnosno Bogorodičine, ima jasnu pripratu i ulaz u ovaj deo, dok ovo još uvek lavira sa zapadnim brodovima, travejama, od prošli puta, sećate se, prolazi između stubova, međutim, jasno je dato do znanja, ovde stoji zid. Nema mogućnosti da vi sad od samog, kad čim uđete, budete već, kako bih rekao, u tom prostoru jedinstvenom, nego ste odvojeni ovom pregradnom zidom i morate da uđete još kroz jedna rata, znači duhovno da se pripremite, da stupite u sledeći prostor pred oltarom, odnosno pod kupolom. Time je jasno dato do znanja da ovo nije romanička ili gotička, kako god sećate se kakve su bile one osnove, potpuno liči na njih, na one brodove, centralni brod, glavni, bočni brodovi i tako dalje, ali ovde je on, znači priprata je ono što određuje sigurno da su to dve različite, da kažemo, škole, verovanja, službe, šta god. Evo je Sveta Marija na Mljetu, ona je na ostrvu, ne znam ko je bio, lepo je ko je bio, ovo je unutrašnje more, nije jezero, ono je povezano sa morom, znači nije jezero, nego unutrašnje more, veza je nekih možda 2-3 metra, 4 metra širine ta veza, ali to toliko važno, ona nam to ostrvu i taj hram koji je na set, vrlo liči po fasadi, ali još više po osnovi. Evo je Studenica, odnosno Bogorodičina crkva, evo je osnova Svete Marije, i ako pogledamo ono što je najbitnije, a to je ovaj potkupolni prostor, deo naosa koji se produžava, priprata, proširenja sa strane, južno i severno ulazi i apsida. Evo kako je i ovo. Pokušano je isto da se stavi po ovom razmerniku u istu razmeru, evo pogledajte, ona je objektivno je za malo manja, znači Sveta Marija je za malo manja, ali osnova govori da je to skoro identičan plan. Tako da se sumnja, Mirka Čanak-Medić i Bošković sumnjaju da je moguće da su isti majstori, što nije, evo, pričam sve vreme, nije, oni su putovali, radili, jedan posao, drugi posao koji danas, tako da je vrlo moguće da je ista grupa ili neko iz grupe koji je jednu radio i drugu, bar u tom početnom nivou ili tom romaničko prvom nivou, rekli smo ko. I sad vraćamo se, u stvari, pokazujemo taj klauster u odnosu na onaj prvi što ste videli Studenicu i njen konak koji je kružan, onako jedna starija forma koja oko hrama postoji. Ovde je vrlo jasna, zapadna, ustrojena klauster ili samostanski unutrašnje dvorište gde monasi beskonačno šetaju, a kod nas je to ipak jedan lepši, pitomiji krug i starija forma koju, ako bude vreme, možemo da pričamo o odnosu, odnosno značenjima kruga i kvadrata, ali samo da se vidi, evo je Sveta Marija, evo pogled kao oltaru, to su vrlo slični detalji kao na... Ovo je pretpostavka Milke Čanak-Medić da je u stvari se htelo sa tom romaničkom školom i stilom da se dođe do ovakve kupole koja, kao što smo videli, figurira na Svetoj Mariji. Međutim, za to nemamo, osim njene pretpostavke da se tako htelo, nemamo, jer imamo ovu kupolu koju imamo sada, imamo one koje kupole, koje su ove bakrorez, jedan iz 1733. koji govori o jednoj kaloti. Ovo je iz 1881. Rus jedan koji je puta ovim prostorima napravio ovaj crtež, tada je bila, i ova je bila od 1881. znači sigurno do 1956. kad je urađena ona glavna i velika rekonstrukcija i kada je ovaj kupasti završetak, odnosno pretvoren u ovo. A zašto? Pa evo ga ovde Sveti Nemanja drži
model hrama, gde se vidi jasno da je ovo kalota. Znači imamo tambur, kupola i kalota. Znači oni su hteli da naprave to tako. Ovo je kasnije oslikano, rekao sam, crkva je kasnije normalno nije završena do 1205. Znači tad se vratno oslikavalo do 1209. kad postoje oni zapisi, tad je i oslikana, tad je i bila ta kupola, da li se mislilo onako, da je se htelo onako romanički, vrlo čisto sumnjam, mislim da su od početka hteli ipak neku kupola, da su završili sa vizantijskom, jer se grupa majstora očigledno promenila, jer vidimo da je na ovoj romaničkoj, potpuno romaničkoj, da kažem, romaničko-raškoj stilu posađena jedna kupola, koja čak nije ni u raškom duhu, rekao sam raški duh, da se vratimo, ima, pardon, sad sam ja preterao, izvinjavam se, raški duh i stil u kupoli ima ravan venac. I ove, evo i na Sopoćini, znači ravan venac, verovatno je tako i teto, čak je i ova štonjaci i ove slepe arkadice i to kube iznad. Uglavnom, ovako je rekonstruisano, to je vizantijski stil, nama to sad izgleda lepo, kako god, uglavnom imamo 3, rekli smo, nivoa koji se tu prepliču, osnovu koja je istočna, fasada, elevacija koja je zapadna, romanička i kupola koja je vizantijska, srpsko-vizantijska, kako god. Ovo je pokušaj ili pretpostavka nekog modula ili neke šeme. Međutim, ta šema kad praktičar uzme da po ovome napravi, dođe u problem. Jer zašto dođe u problem? Pa dođe u problem zato što ne znate da li je po sredini zida, da li je izvan zida. Jedino što ovde valja, što je stvarno uzeto da je podkupolni prostor i centar kupole da je u stvari početak svega. To je istina. I to se posle vidi i dokazat ću vam, znači zašto? Zato što ako pogledamo ovaj ovde neki razmernik ili taj neki modul, vidjet ćemo ga ovde ima 10 modula i pada na sredinu zida, a na ovu stranu ima 17, ali pada van zida. Međutim, ovaj na sredini lepo pada i to je 16, a rekli smo 1,61 ili 16 odnos 10 prema 6 je 1,6 ili blizu zlatnom preseku, to je ovaj broj i to se i htelo. Htelo se da kupola, projekcija, centar bude u zlatnom preseku ukupne dužine u odnosu, znači da se deli, da kupola bude centar tačno u zlatnom preseku. Međutim, vidjet ćete unutrašnje dužine, a ne neke koji ne znamo da li je malo napolju, malo u sredini, pa ovde malo viri, pa ne znamo, kad krenemo da radimo, imamo problem ako ovako uzmemo da radimo. Moramo tačno kažemo gde ćemo da povodimo kočiće, kako ćemo da se razmirimo. Da će se razmirimo od unutra, od zida do zida, pa da dodamo debljinu zida, što sam prvi put rekao i što je sigurno tako, jer drugačije ne bi mogli da napravimo ako bi zamišljali, mi pričamo o logici onog vremena. Mi ne pričamo o današnjoj logici osovina, mreže koja je sada osovinska ili modularna mreža koju naštiramo i sada ponavljamo beskonačni broj industrijskih jednakih elemenata što je počelo od renesanse i tako dalje, nego pričamo o jednoj srednjovekovnoj, starinskom načinu gde se određivalo koliki stvarno treba da bude prostor i koliko ja kao neko ko naručuje hoću da bude, znači rekli smo hoću 10 recimo stopa i onda dodaje na tih 10 stopa recimo desetinu toga, jednu stopu ili 1,5 da bude debljina zida da mi se ne bi srušilo na glavu. To je onaj princip empirije ili pokušaje koji je otprilike došao do toga da se desetina uvek uzima kao debljina zida na neki raspon, ali je bitno da ja imam ono što je rekao gazda da hoću da imam. Hoću da imam 3x3 ili 10x10, svejedno, pa tek onda ti radiš šta moraš da radiš. I onda tek doteruj ono što moraš da doteraš. Uglavnom, ovo je sigurno da je centar u zlatnom preseku odnosa ove ukupne dužine. To je tačno. Međutim, da bi mi opet radili našu onu analizu koja je malo, možda za nekog smarajuća, ali ovde je bitno, to su te tajne i to je onaj metod rada kad se pristupa nečemu koji sam na prvom i drugom predavanju insistirao na tome i stalno ga ponavljao i ponavljam ga opet, treba utvrditi koja je jedinica mere, pošto je srednji vek,
znamo, stopa je glavna, u ovom slučaju stopa, ova stopa 45 ili 31 cm i to je modul. Nije drugi modul. To je modul. I tih stopa videli smo. Prva, znači imali smo na Notre Dame isto 31, imali smo na Hagia Sophiji 32 cm, na Partenonu 32 cm, imali smo na Panteonu u Rimu 29,5 rimska stopa, slaže se kao ono, tačno kao, što bi rekli, u fiovu, staje. Element, to je i modul, sa time se barata. Ovde imamo jedan razmernik od 15 metara, malo je pomeren od centra, ali vidjet ćete da je ulazni deo, znači ovaj odavde do 50 stopa i odavde do kraja 30 stopa. Ali da ne bi sad insistirao na 50-30, insistiram samo na tome da je ovde se htelo da bude kupola u zlatnom odnosu, zlatnom preseku, znači odnos ovaj prve dužine sa drugom dužinom da bude u zlatnom odnosu i tu da bude centar kupole. To je polaz celog dešavanja. I sledi ovo pisanije koje je uvek zamorno, svi odu da zevaju, ko ne voli matematiku, ko ne voli tu vrstu analize, njemu je to teško, ali uglavnom pokušat ćemo brzo ili koliko god može jednostavno, ali to princip i to je redosled radnji da bi se dobilo ono što se dobilo i ono u čemu uživamo. Jedinica mere 31 cm, to je modul. Centar kupole u zlatnom preseku ukupne unutrašnje dužine. 50 plus 30, 80 stopa. Međutim, prva mera, prečnik okulusa, projekcija 20 stopa. Znači, okulus je ono što mi vidimo od kupole, u stvari to je onaj kružni otvor koji pravi onaj kružni venac i mi to vidimo gore. I kad kažem, ovde će biti naš centar, okej, odatle do tamo 50, 30, ali načelno mora da bude u zlatnom preseku, pa da li je 50 ili da li je 30, ali ovo mora da bude centar. Kad pogledamo gore, to hoću da bude 20 stopa, odnosno poluprečnik 10, 10 ili ukupno 20, to je naša prva projekcija. Međutim, okulus nije prečnik kupole, niti konstrukcije, on je samo ono što vidimo od kupole, jer je to onaj venac koji ispada iz zida. Jel' tako? Vidjet ćemo na, evo ga ovde, to je ovaj venac koji ispada iz ove ravni u polje i to je tačno 20 stopa, to je prva projekcija. Vraćamo se nazad. Međutim, onda je rekao, ok, to sam uradio, sad raspon nosećih lukova, ugovnih ojačanja ili stubaca je malo veći. To su ovi stupci ili ovi što nose sa strane, njihov raspon je 22 stope. Vratit ćemo se i samo trenutak na osnovu. To su ovi ćoškovi. To je 22, 22, 22 i ovo bi trebalo da bude projekcija baš kupole. Kažem, trebalo bi, ali za malo nije, ali vidjet ćemo posle. Znači, to bi trebalo, to su nosači kupole, to je statički, gledano, kako god doćete, majstorski, zanatski, zidarski, to je raspon kupole. A ovo o čemu sam pričao, malo je uže, samo za jednu stopu, sa svake strane, znači ukupno dve, to je ona projekcija, one rupe kružne kroz koju mi vidimo u polu gore. Pardon. Ovdje smo malo pretero, još malo. Znači, to je raspon nosećih lukova 22 stope. Pretpostavljeni prečnik kupole, zato kažem pretpostavljeni 22, vidjet ćete ono malo odstupa. Ugalna ojačanja, 2 puta 2 stope. Šta su sad ugalna ojačanja? Evo su ugalna ojačanja, to su ovi ovde ojačanja, ona su 2 stope ovako i 2 stope ovako i s druge strane 2, znači još 2, ukupno 26 puta 26 stopa. Evo ga ovde, to je 26 puta 26 je ta osnova, da kažemo, od zida do zida, bez ovih ugaonih ispada ojačanja, a to su stvari koreni, počeci onih lukova koji završavaju, to je ovih lukova koji završavaju gore. Se vratimo nazad. Idemo dalje, znači, raspon glavnog broda, ja sam ga nazvao glavni brod, to je ovo ovde što figurira celom dužinom, on je polovina od one dužine od 50 stopa, što sam rekao, 25 stopa. Sad će neko kaže, zašto tamo 26, ovde 25? Pa kao što vidite,
ako vidite odavde, ovo je malo šire od ovoga. Evo, od ove linije, ove su malo pomerene, možda imamo i neku bolju sliku, evo je, vidimo da je ove linije se ne gađaju. Ovde je uže, a ovde je za malo šire. To za malo za jednu stopu. I to je neki problem, zašto, kako, odakle krenu. Međutim, kad je on rekao 26, rekao je, ok, ovde ću da stavim na 50 polovinu i dobit ću 25. I tačno 25 stopa. I to je ono što određuje dalje. Neko će da postavi odmah pitanje, pa kako je moguće da je ovde sad držao spoljnu liniju zida istu, pa su zidovi tanji, a imam veliku kupolu, imam kubičnu postelje, ali je stavio južno i severni prilaz, ulaz. A oni su više konstruktivno nego što su funkcionalni. Zato što rade ono što sam sve vreme pričao, oni sprečavaju da kupola i ta težina razupru ove zidove, oni služe kao kontrafore. Prošli put sam ih detaljno objasnio. Oni su kod Studenice kontrafori i služe više tome nego pobočnom ulazu. Uzani su za pevnice, obično na tim stranama, na tim proširenjima, centralno stavljaju se pevnice, uguraju se pevci, oni pevaju i tako dalje. Međutim, ove su uzani, mogu, teško, više su kao neki pomoćni ulazi, ali objektivno su kontrafori. Tako da to bude potpuno jasno čemu oni statički i konstruktivno služe i zašto su pretežno nastali. Normalno su ulazi, tako da to niko ne kaže. Znači, te god budete gledali i tražili, to nećete ni gledati. A ovo vam priča neko ko je inženjer i kako je moguće da ovde tanji zid, kad je ovde manji potisak, pošto je manja ova od ove silne budže, kupola i cilikovih zidova, a ovde imamo da bude tanji zid. Da, može, ako dodamo ovu kontraforu. I da se vratim na ovo, da isteramo, što kaže, pa da pređemo na ove lakše momente. Raspon glavnog broda 25. Pa opet imamo ugao na ojačanje na brodu 2 puta 2 stope. To je ovo što gledamo sve vreme. Znači, majstor kaže, ok, opet imam, evo su ovo ojačanje, opet moram da... Pa se onda smanji taj neki raspon baš svoda nad glavnim brodom na 21. 25 manje 4, 21. Pa se i to malo razilazi od ovih. Ovde beše 22, ovde 21, sve pomalo igra. Ali on radi svoj posao i pravi svoju priču, odnosno ovo što vidimo ovde. To je 2 puta 2, kažem 21 stopa i debljina unutrašnjih zidova 3 stopa. Sad će neko kaže pa malo odstupa odavde, pa malo. Ja vam pričam šta je kad se nešto napravi i kad počne da posle toga radi, ili kad se manje omalteriše, ili kad ovo, vi ćete dobiti pomalo različite, ali ovo je zamisao koja je apsolutno najbliža istini kako to napraviti ako krenemo ovako da radimo, i onda tek slede ove koje su izvedene. Znači, ove smo doterali, ove su izvedene posle. Šta to znači? Znači, najbitnije nam je bilo šta se dešava ovde. Kad smo to rešili, kad smo rešili raspon, odnosno od zida do zida, odnosno svoda 25 i 21, mi smo dobili i onda smo počeli da rešavamo koliko će nam biti prvi deo naosa, pošto ovo je sve naos, a ovo je priprata, koliko će nam ona biti, pa ona je ispala 12, nešto, vidjet ćete, to opet liči na neku polovinu nečega, ovo je ispalo 18, znači za nekih 6 stopa veće, pa imaju neki odnosi, ali ja ne mogu sad da objašnjavam matematiku kako sam do svakog došao, tako da to neću, nego samo kažem koje su bile, ove su bile najbitnije da se dođe do ovoga i onda ove proizilaze. Dužina prvog dela naosa, 12,2, dužina prvog naosa, 18,3, dužina oltarskog prostora, to je onaj deo od podkupolnog prostora, onog kvadratnog, on je 6,7, ukupno 8,7. I dubina konke oltarske apside tačno 6 stopa. I to je sada kad se sabere, 80 stopa. I toliko iznosi, uzmete čanak medić mere ili idete tamo pa izmenite za 31 i kako god hoćete, dođete do ovoga. A ovo vam je lako za sagledavanje jer možete da razmišljate praktično. Aha, imam 20, dodat ću još 5 stopu, imam ćoškove, stavit ću ćošak 2 po 2 stope i stvarno vidite, tamo 62, 63 cm. To je to. To je praktično razmišljanje. Ako uzmete u santimetar, onda poludite. To ima
mali 1.000.000 santimetara i različitih mera i onda više ne vladate jer oni su jako, što kaže, sitni, a ovde počinjete vladati, počinjete slika da vam se, kao ono puzzle, počinju da vam se kockice slažu i vidite kako je čovjek razmišljao i kako je stvar gradio. I onda kad je uneo zidove od 3, dodao je spoljne zidove od 3,5, da bi mu sve to stajalo na glavnom brodu, rekao sam da je malo užina kod kubičnog postolja, kod centralnog dela, na mestima gde su pilastri, to su ona proširenja na fasadi je malo jače, uglavnom, dolazimo do, samo da pogledamo, znači, dolazimo do ovih debljina od 3,5, ove su 3, na mestima gde su ovi pilastri, to su ovi je 4 debljina zida, i to su te osnovne mere. Nećemo ih analizirati više, jer moramo da pređemo na visinu da bi dobili celovit pogled, odnosno da bi uhvatili ono što je najbitnije, centralni deo, dakle se pošlo. Rekli smo centar, rekli smo kvadrat, rekli smo kupola, krenuo je da se širi na jednu, na drugu stranu i u vis koliko ide, da bi savatali sve te trodimenzionalne viziju prostora, a posle je on to završio. Nećemo normalno do kraja. Kad uvatimo to, mi smo uslovno na konju. Znači, možemo da počnemo da idemo polako, da gradimo stvari i da razmišljamo kako je on, ovo ovako, da upoređujemo, negde je Teo ovde, negde nismo sigurni šta je baš Teo, ali pretpostavka je da je išao ka tim vrednostima, ako stvarno vrednost pokazuje, ili da je možda išao za nekim drugim, pa malo odstupilo, ali to više ne znamo i nećemo tvrditi. Uglavnom, idemo na visinu. Šta je ovde interesantno? Interesantno je da se ovde odmah nazive da je venac prvi sa ovim, iznad ovog kvadratnog dela, u stvari jedna kocka. I to je tačno 26 puta 26 puta 26, 25,92, na tome 26. Čovjek je hteo da dobije ovde kocku. To je ona kocka o kojoj sam pričao na prvom ili drugom predavanju, na kojoj sedi Beli anđeo u Mileševu, sedi na jednoj kocki i niko ne zna zašto on sedi na kocki. Sedi na kocki zato što kocka predstavlja svet. Kocka je uvek bila ili broj 4, ili kvadrat, ili baš kocka, predstavljali su ili simbolično značili svet, a on sedi normalno nad tim svetom i propušta ove koji idu negde i odlučuju o mnogo čemu. Videli smo ga kad drži terazije, mač i tako dalje. Uglavnom, taj naš lepi beli anđeo sedi na jednoj kocki. Mi ćemo kažem, kad razmišljam sam rekao, ovde neki prostori zastakljeni, neke figure ozalošene, ovde je sahranjen kao Hrist, to je grobnica njegova, predstavljena u nekom srednjevekovnom izdanju, a on sedi na jednoj kocki i niko živi ne zna. To je ta kocka. Da li je celo kubično postolje ili kocka koja predstavlja, znači kocka koja predstavlja svet. I on faktički na toj kocki gospodari na tom kocku. Prema tome, telo se s ovim vencem da se dobije taj prvi deo presek. Neko će da kaže, pa dobro, ali odatle počinje luk. Pa luk baš ne počinje, nego je za pola stope pomeren. Znači, on se uliva ovde, ali počinje za pola stope više. Tako da nije baš da počinje. Ali uglavnom, znači, imamo 26 puta 26 puta 26, imamo jednu kocku, dobili smo venac. Sledeće polje ili sledeći venac, on je interesantan iz više razloga. Prvo, ovde vidimo da dolazi do povećanja raspona. Nije više onaj raspon naš od 22 što je bio u početku, nego je za malo širi, 23. Verovatno je majstor znao da što više ide, sve je manja težina, sve je manje materijala i da mu treba sve manje debljina zida. Moguće i neki drugi razlog, ja ne mogu da kažem, ali uglavnom polako sažima, znači smanjuje materijal kojim zida i uglavnom ovde je raspon 23. I sad kad je podigao centar koji je podignut za pola stope, dobio je da je ovo isto u tom 11,5, odnosno od venca 12. Jer da je 12, onda bi bio sabijen, a nije sabijen, nego je pomerio, odnosno bio bi malo luk, kako bi rekao sabijen, nije, luk je pravi, znači pomerio venac i centar pomerio, to smo videli na Aja Sofiji da je venac pomeren u odnosu na venac, tako da ta igra sa centrom
uvek je negde prisutna, treba obratiti pažnju da ona možda ne leži baš na vencu, nego malo ispod, da je možda nečim obeležena, a možda i nije kao u slučaju. Uglavnom, dolazi se do mere da je ovo polje sada u zlatnom preseku, da je odnos ove širine od 23 u odnosu na visinu 14,4, koliko je od venca do venca, u tom zlatnom odnosu. To je moguće da je tako hteo, da je hteo da naglasi posle zemaljskog, kubičnog, odnosno kocke, one o kojoj sam pričao, dolazi ovaj prelazni deo koji pripada Arhangelu Mihajlu i taj prelazni deo je u Božijoj, božanskoj proporciji u zlatnom preseku. Objašnjavao sam zlatnu proporciju i zašto se zove božanska. Uglavnom, da je taj pravougaonik u stvari između 23 sa 40 u tome. Da vidimo samo trenutak, znači visina prvog venca 26, kocka 26, raspon nosećih lukova 23, strela luka 12 stopa, odnosno 11,5 plus 0,5, visina od prvog do drugog venca, prelazno polje, to je ovo prelazno, imamo svet, pa onda malo imamo prelazni period gde nas Mihajlo pozdravi, ili kogod, i to iznosi, znači, 14,4 stope, i tu je zlatni odnos sa širinom od 23 stope, sa ove 23 stope je u tome. Idemo na visinu sad kubičnog postolja kupole, kad se saberu 26 i 14,4, dobijemo 40,4. Šteta što nije baš 40, to je onaj lepi naš čuveni broj od 40, ali nije. Nego je 14,4 stopa. I šta se onda dešava? Tih 40,4 stope može da asocira na broj 40, ali nije, znamo, pričali smo da ne ponavljamo, može da asocira na polovinu od onih 80, od ukupne dužine od 80 stopa, da je teo ovo da bude odnos 2:1, moguće je, i ono što je isto blizu, to je da je zlatni odnos sa 25 stopa. 25 stopa je širina glavnog broda, ne 26, nego 25, taj 40 stopa, ali vidimo da baš nije, tako da ne možemo da tvrdimo, ovo ne možemo da tvrdimo, možemo samo da pretpostavimo šta je on možda u početku hteo, ali dobio je ovo. Ok, bar je to polje, ovo polje, u zlatnom odnosu sa 23. Bar je tu ispoštovao. Znači imamo centar koji je po ukupnoj dužini u zlatnom odnosu, odnosno u zlatnom preseku, i imamo bar to jedno polje koje je u zlatnom odnosu, znači to prelazno od zemaljskog ka nebeskom. Idemo dalje. Visina od drugog venca do centra kupole je 10 stopa. 310 cm. Tačno kao... Prema tome, tu vidimo da je sigurno 31 cm, odnosno da je to 10 stopa, ne može tu... Da li je sad usvojio 10 stopa, da mu to bude visina, unutrašnja visina tambura, to je onaj cilindar gde su prozori, pa idemo da ga pogledamo. Znači, da li je to ovaj cilindar gde su prozori, od venca do centra, tačno je iskotirano ovde centar, tačno je 310, da li je on baš teo da bude 10 stopa, odnosno, da li je teo u nekom odnosu, ili je samo usvojio, rekao je, to ću da stavim 10 stopa. Moguće su razne pretpostavke, pošto ima ovde oko 40, a ovo sve ima oko 20, pa je rekao, ok, imaću ukupno onih mojih sa početka 20, što je bio onaj okulus, pa hoću da imam jedno 60. Da su to njegove prve pretpostavke i zamisli, i jeste na kraju dogurao do 62. 61,9, nešto. Znači, dogurao je, preterao je malo, tako da ne možemo da tvrdimo da je on teo 1:3, da je teo 20 puta 3, pa da dobije 60. Ne, mi možemo samo da izmerimo i da kažemo, ovo je sigurno kocka, ovo je sigurno zlatno preseku, ovde je dodao 10, i to je apsolutno, i na tih 10 je dodao, iz ovog centra je sada poluprečnik kupole, opet mala, što kaže, skretanje sa kursa, 11,6. Toliko je koliko je. Moguće, opet, da vidimo, kupola je malo šira ovde, ako možete da vidite. Lukovičasta je, znači kao luk, malo se proširila tu. Zašto je tako hteo? Možda neka iluzija, možda želja da dozvoljava kad se gleda da taj prostor sve više nekako se nama približava, jer mi u ovoj arhitekturi, kad uđemo unutra, imamo osjećaj da nam se ona približava,
nemamo osjećaj da nas se udaljava. Perspektiva nam je otvorena, kako bih rekao, nije kontra, ne smanjuje se prostor da izgleda što dalje nedohvatljivo, nego nas privlači da nam je bliže. To je i u osnovi i u ovoj kupoli. Moguće, ne mogu ništa da tvrdim, samo vam kažem šta jeste kao iluzija postoji, koje mere se sužavaju. Prema tome, ovo je 10 stopa, odavde je 11,6, ukupno 21,6, niti je 22, niti je 20, i malo je ovde šira, lukovičasta, i opet je malo materijala smanjio, da li je zbog toga, uglavnom, to je ispala je cela visina kad se sabere, ispala je 62 stope, 19,18 cm. Ok, možda je teo 60, dobio je blizu, da li ispoštovao onih 40 da dobije sa onih 80, 2:1, moguće, zlatni odnos, sve je vrlo moguće, ali ovo su mere i ono što je sigurno, počeo je od one osnove, počeo je od ovog kocke ove od 26x26x26, od ovog zlatnog preseka, što sam rekao, Mihajlo sredine kocki, taj prelazni period i došao je do kupola. Evo ga još jedan puta. I da sada pogledamo ono što je isto interesantno i što nas ubeđuje u neke stvari, a to je razmimoilaženje unutrašnjeg plana i fasade. Pomenuo sam u početku, zašto razmimoilaženje? I zašto je bitan unutrašnji plan? Znači, zbog vere, zbog službe, zbog priprate, drugačijih odnosa, a onda je obukao odelo još uvek romaničko, odnosno još uvek zapadno. Po sistemu nije skupo, daj još malo da ga nosim, ko zna, to se ja ovako malo šalim, ali uglavnom vidi se na osnovu toga što konstruktorno ojačanje na mestima zidova ne odgovaraju pilastrima koji su spolja. Pilastri su ovde lažna proširenja zidova, nisu na konstruktivnom mestu gde bi trebali da budu, da bi to imalo smisla konstruktivno, rekli smo zbog onoga da je uvek bolje na tom pravcu da je sila, da bude i ojačanje, nego je nakačen tamo gde mu je odgovaralo da pravi lepa, pravilna polja, da to iz polja lepo izgleda. Što znači, prvo je uradio unutra, a onda je obukao i doterivao krojački malo s polja da lepo izgleda. To se vidi po prozorima. Prozori unutra nisu na sredini polja, a na polju jesu. Znači, prozori su unutra, gde su mu? Pa unutra, a s polja je onda doterivao da pilastar, da ova polja se poklapaju, da to izgleda koliko god je mogao, i opet pričam srednjovekovna gradnja, nije baš tako precizna kao ni ona jako antička, ni kao ona renesansna i kasnija. Se promene neki uslovi, pa malo nešto nakrivi i tako dalje, pa ne dobije pare, pa on se ljut, pa namerno nešto zabrlja. Uglavnom, to je suština, evo to se ovde jasno vidi, da su pilastri pomereni od onoga gde bi trebali da budu. Ako pogledate one gotičke katedrale, tamo su tačno na pravcu onih osovina, odnosno onih luka i onoga, one kontraflore, ono napolje što stoje ojačanja na tim mestima. Ili romaničke katedrale, ako gledate da postoje neke kolonete ili neka ojačanja u zidu, one su na tom pravcu. A ovde je, vidi se, ovo bio prvi zakon i telo se ka istoku, telo se ka nečemu gde smo sada, ali se još šurovalo pomalo sa modom, ne mora sa verom, nego sa modom, a moda je bila romanička, i ti pilastri jasno pokazuju da je ovde prvi unutrašnji plan, unutrašnje mere, a onda su tek došle spoljašnje. Znači, nije se stvar određivala prema spolja, nego unutra, suština, vakum, volumen i onda oblačenje, pa onda doterivanje i tog normalno napolje. I dobijemo ovo što se nama svima sviđa, što izgleda veličanstveno i stvarnost veličanstveno. U svakom slučaju, iako ima unutrašnju osnovu istočnu, iako ima romaničku fasadu i vizantijsku kupolu, izgleda fenomenalno. Da pogledamo još malo tih lepih detalja. Ovaj prozor na apsidi, ova trifora je jedno od najlepših na svetu. Ne postoji takav vaš primer, tako da je originalno delo, postoje slične, ali baš ovakva ne postoji. Tako da je ona originalno delo, ovde vidimo i ove bočne, to su one male apsidice, rekli smo Đakonikum i Proskomidija, one su ovde malo nakarane, vidimo ovde arhivolte, odnosno volte oko prozora, a ovde ih ne vidimo, možda je ovo neka rekonstrukcija kasnije, možda nije imao više para, pa nije uradio ovo sve što je mogao,
što je uradio ovde, ali uglavnom to je to srednjevekovno, što kaže, doterivanje i različitost koja nikome ne smeta, jer taj zanat je svako pomalo na svoju stranu vuče. Možda je ovo radio jedan majstor, ovo drugi, pa se nisu dogovarali, kaže, šišoga s jedne strane, jedan frizer, s druge strane, drugi frizer, ali uglavnom, lepo. Da povećamo malo sliku, ovde vidimo nekoliko interesantnih stvari. U ovom prepletu se vide razne živuljke, životinke, vidi se taj biljni ornament koji je tipičan za to vreme, a ako se setite one priče da je to bio zverinjak, da je to bio lovište, da je to bila džungla za ono vreme, onda to ima ovako jako smisla, ceo taj, što kaže, ti svi motivi. Ne vidi se ono što sam prošli put izražavao kao vrlo bitno za zapadni ideju i ono, ako se sećate, masonsku, odnosno onaj ključni kamen za šetak luka i tako dalje, zato što to nije toliko presudno, ovde je celina i posvećenost, a ne jednog elementa isticanja. Kad se budete šetali gradom, pogledajte u Beogradu sve ove neoklasične fasade i vi pogledajte luk i vidite da svuda ima neki ključni kamen. Taj ključni kamen ili u obliku dijamanta ili u obliku glave, na arhitektonskom fakultetu imate i sa šajkačom glave i tako dalje. Znači, šta simboliše glava, šta simboliše dijamant, znate, ne znate, ali uglavnom, zato što je to kruna nečega, nekog završetka i konstruktivna, pa onda i simbolično. Uglavnom, ovde ga nema, sve je posvećeno Bogorodici i Isusu Hristu, koji je dominantan. Evo ga portal južni, da vidimo i tu ove stepenasto nadvišavanje, odnosno ove arhivolte koje se uzdižu. Tu ću još malo nešto da objasnim. Ovde se primećuje neki stidljiv ključni kamen, ali ne može da se tvrdi. I ovo sam izabrao fotografiju interesantne, ovo je sunčani sat koji je ovde postavljen. Kada je on urađen, ne znam, s obzirom da fali ovde parče kamena, verovatno davno, koji je govorio kad treba da svešteno lice uđe na ovaj južni ulaz i da ovde iza oltara, iza ikonostasa da pripremi službu. Bio je informisan. Znači, kao i mi, kad stavimo sad, vidimo koliko držimo ovo predavanje i da smo preterali ili nismo. Pa ono kažemo, evo, prilike, to je to. I evo ga ovaj timpanon na ulazu u hram, znači ne kad uđete u Radoslavljevu pripratu, tek onda se nađete pred stvarnim ulazom u onaj prvobitan, odnosno hram koji je bio Bogorodičin, bez Radoslavljeve priprate. Tu je Bogorodica. Prošli put smo gledali na našoj gospi, odnosno na to danu, gledali smo da je Isus u glavnom portalu, odnosno iznad glavnog portala u timpanonu, on predsedava, a ovde je, pošto je posvećeno Bogorodici, ona glavna. Evo je ovde. I što je još interesantno, opet vidimo neko zverinje, zanimljivo, zašto? Zato što ovde imamo i pola konj, pola čovjek. Vrlo zanimljivo. U ovom prepletu i neki starinski, prahrišćanski, mitološki, kenotauri ili šta god, postoje. Evo ga, sa lukovim strelom. Znači, postoje neki uticaj koji se umetnički provlače, verovatno da je ovaj znao Nemanja ili možda neko kasnije bi rekao kakvi kenotauri, to pripada nekim prošlim vremenima, ali uglavnom oni postoje. I opet nema ovo baš izrazito ključnog kamena, ali imamo jedan portal i vidimo ove nadvišene luke, odnosno arhivolte, one su interesantne za našu arhitekturu, ne pojavljuju se u onoj romanici, zato što se centar svakoga pomera za malo, pa postaje sve malo, vidite kako postaje veći, znači postoji neka progresija, pa se on ovde je širi nego što je odakle je pošao, jer mu se pomera pomalo u nekoj progresiji centar, pa postaju sve šire ove arhivolte. Eto, to je naša specifičnost i lepo što imamo malo različitosti i nešto što je naše. Rekao sam da je onaj trifora pozadi jedno svetskih, onako što kaže, primjera, nije ovo je viđeno, ali nije ovo nadvišenje, to su, da kažemo, naši specijaliteti. To bi otprilike bilo što se tiče Bogorodičine crkve. Ja sam pomenuo, odnosno dao sam vam u programu da će biti i drugih primjera i ja sam možda ovoga puta žurio sa ovim nekim merama i nešto u odnosu na prošli put, ali sve iz razloga da bi vam pokazao još neke stvari, a obećao sam jedan praktičan primjer ili jednu praktičnu tajnu
iz prvog puta, pa ćemo da sad uradimo, ali samo da analiziramo šta bi mogli da budu ti drugi primjeri. Po istom principu, bilo koji referentan ili kako god hoćete da ga nazovete objekat, možete da izaberete i da pokušate da ga analizirate ovom metodu koju sam predstavio. Da pokušate da razmišljate glavom tih majstora. U kojim su merama merili? Da li su to bili laktovi kao stari vek, onaj najstariji, da li su to stope od starog veka, od Grka, Rimljana, Vizantije, preko srednjeg veka pa sve do danas. Rekli smo da su ga Englezi, odnosno 1824. godine Britanci uveli u svoj red i proglasili stopa da mora da bude tolika i ne može da bude drugčije, i ona je 30,48, a ja sam vam pokazao da ona varira. I ne samo ja pokazao, to ima u istoriji, mislim, nisam ja ništa izmislio, ja sam samo tražio koja je za određeni objekat baš stopa bila i našao sam. Tako da po istom principu možemo da se suočimo, i sad ću da iznesem jedan, samo ovako primer, nisam vam spremio za to sledi, jer neću da vas gnjavim, hoću da prikažem, hoću praktično nešto da vam pokažem. Pored ovih praktičnih mahanja, kupole, razupiranja, kontrafora, nešto misli interesantnije. Uglavnom, primer koji može da vam bude ovako odmah s neba pa u reba, recimo, zamislite Taj Mahal. I onda kažete, šta ćemo tako daleko, pa mi smo sve vreme ovde. Isti principi, isto može da se sudi, isto može da se razmišlja, isto može da se pokuša da reši taj problem. Taj Mahal je podignut kao memorialni spomenik za ženu nekog tamo velikog, ne znam kakvog vladara. Rodila mu 14 deci i umrla žena. Imamo da je posle 14 deci on podigao velelepni mauzolej. Međutim, kad je on umro, sahranili su ga pored nje u večeri. Sarkofag, odnosno to što se vidi nije sarkofag, nego je kenotaf. Dole su u kripti stvarno sahranjeni, a ovde su ovo što se vidi kad se uđe, u stvari je samo lažni. Ali njegovi veći od nje. Tako da to što je gradio kao za nju, interesantno. Uglavnom, da se vratim na arhitekturu i ovo što je praktično, ne da pričamo priče, to će možda neki drugi put. Tu je recimo jedinica mere gas. Evo, menja se. Šta je gas? Gas je njihova jedinica koja je vrlo slična recimo jardu. Meri između 80, 82 i 90 cm. To je ono koliko čovek zagazi. Gas. E sad, pošto tamo ima mali milion jezika, da li je zira, ziri, gaz, nemam pojma, uglavnom, zove se gaz i vrlo asocirano naše zagaziti. 82 do 90 cm i vrlo je blizu jardu. Setimo se onih jard 3 stope, 90, ne znam tačno centimetra, a ovo je od 82, ali to je ono koliko zagazi. A ako se vratimo malo na Rimljane, setite se onog njihovog dvokoraka ili kretanja, njihov je 75, odnosno 2,5 stope je onaj rimski korak maršavni koji iznosi 2,5, pa 2,5 to je 5. Pa kaže mile 5 i dobijete milju. Odnosno dobijete 1500 tih mera, odnosno, pardon, 5000 dobijete tih mera, dobijete oko 1500 metara ili 1600 kad se pretvori u metre. Znači imam 2 dvokorak je 5 stopa i kad kažem puta 1000 dobijem 5000 stopa. 5000 stopa u rimsko vreme ili u rimskim stopama bilo oko 1500 metara. Međutim, kad se malo poveća, dođe, uglavnom ustoličeno je da je to 1600 danas 9 ili koliko metara po ovim britanskim, toliko je milja ovo. To je to mile, to kad krene vojska, oni kažu idemo 1000 mile. Oni znaju da ovo je što se tiče mile. Ovde je kod ovih gaz je malo veći, kod Indusa, da li su oni bili malo veći, ti Indusi ili malo manji, nemam pojma, ali uglavnom 80 do 90 i sa njim treba meriti i razmišljati o Taj Mahalu. Ne sa stopama, ne sa laktovima, ne sa santimetrima, nego pokušati naći koji je taj baš gaz bio da bi se lakše sagledalo i videlo šta se htelo. Ima tamo i nekih drugih odnosa, bliski su s ovim zapadnim, priča se da su neki Italijani tu učestvovali, nema pojma, ali vide se sličnosti i može da se o celoj stvari na isti način i princip
razmišlja. Znači, gas. To je, eto, recimo, interesantno. Pardon, ja sam sad a nisam teo, dobro, odlično. Ovo je brzo sam botan. Izvinjavam se što sam pritisao neko od ovih, pa smo preskočili mnogo toga, ali uglavnom došli smo do toga da su to neki drugi primeri po istom principu, ili ono što smo samo napominjali, a može da bude ceo set predavanja, to je forme i značenje. To može da bude čitav jedan nov ciklus, ja sam negde neke forme isticao i objašnjavao, ali one zaslužuju mnogo više, to su simboli ili simbolična značenja ili kako god u umetnosti, u arhitekturi. Ja sam ovde samo stavio krug i kvadrat jer smo se njima bavili najviše. Znači kvadratnom osnovom pod kupolom i krugom. Zemlja, nebo. Spoj zemlje i neba i taj odnos. Krug kao starija forma, setite se praistorijskih, istorijskih ili danas nekih sela, taraba oko sela, setite se Stonehenge-a, setite se nemačkih onih kralova sa palisadama, setite se tumulusa, znači krug je starije forme, setite se srpskog kola, gde se igraju krug, to su starije forme objedinjavanja, setite se skupštinskih sala po svetu, pretežno su kružne, da bi svi unutra bili jednaki ili da bar bi izgledalo da su jednaki. Tako da je ta starija forma još uvek zadržana kao jedna magična ili kao jedna simbolična ili znakovna ili kako god, koja nas na neki način stavlja u sličan položaj sa ostalim učesnicima. Znači, Ujedinjenih nacija, sala Braziliji, sala naša skupština, znači sedi se u krug, do neke, malo se to pomera, ali načelno su kružne iz tog razloga, pretežno tog razloga. Kvadrat, sledeća forma koja nasleđuje sa početcima civilizacije. Svi prvi gradovi, kad su savladali pojam pravog ugla, se grade pod pravim uglovima su zidili. Pogledajte najstarije na svetu, pogledajte gradove, pričam se, oni početci civilizacije. Večito su kvadrati pravogonici, znači savladali su jednu tajnu ili jednu veštinu. Dve osnovne alatke civilizacije su pismo i pravo ugla. Pravog ugla nema u prirodi, ne postoji, znači mora je da ga čovek smisli. Znači to je nešto što ne može da se vidi i da se ponovi. Jezik čak može, vi čujete neke životinje, nešto čučure, nemam pojma, pa i vi nešto pokušavate, ali pismo ne postoji. Znači, pismo je ono što nas je pomerilo. I taj pomak je u stvari civilizacijski, zapisano, ne znam, prvo smo udarali one 13. pisma, koliko kozica, koliko ovčica, koliko ovoga, da bi znao koliko je moje, a posle je počeo da piše rodoslov, da bi znao ko da ga nasledi, odnosno počeo da se bavi i poezijom i tako dalje. To je pismo, a druga velika alatka je pravougal. Znači, arhitektonska alatka koja mi mogu da gradi te pravougalne građe. Setite se Egipta, setite se Zigurata, setite se, to je sve, ili još tamo indijskih, ili kambodžanskih, akrobat, sve je u nekim kineskim, sve u nekim pravim uglovima, kvadratima, jedan manji, veći, sve se poveća. Zato što je moć vladanja pravim uglom i orijentacije tog kvadrata pravougolnika u prostoru, obeležavanje, ustoličavanje mene tu, da sam ja tu glavni u ovom mom svemiru ili u ovom mom prostoru. Ne interesuje me tamo što je sa njima, ovde je moj prostor. To je otprilike nešto što može sve o kvadratu da se priča ili o krugu, ali ja sam samo teo da vam nagovestim postojanje čitave jedne priče ili priča o značenjima i formama koja ide u nedogled, a ove su glavne zato što one se prosto stalno pojavljuju, da li u konkretnoj arhitekturi, da li u nekim planovima, da li je u nekim spomenicima, rekao sam, šta je kod njih važno, da li je važna orijentacija, da li je bitno ovo ili ono. Verovatno svakog zanima, sad nešto bi neko pitao za Stonehenge, bi pitao, ja mogu samo da kažem Stonehenge je veliki sat. Znači veliki sat koji radi na principu letnjeg solsticija. Znači, kad sunce izlazi leti na severoistoku, taj pravac i prilaz Stonehenge-u je tu kuda
svetlost sunca, prvog rađajućeg, putuje tom stazom, to je prilazna staza, ulazi u krug i u krugu je onaj potkovičasti deo koji je upravo orijentisan, da se i ja orijentišem, tamo se isto ovako. Što znači, kad neko posmatra i postoje kamenovi nišani i postoji, ako stanemo iza te potkovice na središnjem delu, vidjet ćemo da izlazi sunce tačno tu. Znači, obeležavali su to kao, da kažemo, najduži dan, da li to za njih bio početak godine. Oni su cikluse obeležavali, nisu obeležili svaki dan, ko posle Rimljani i mi, da nam taksu uzmu svaki dan, mislim, da znaju da vas obračunaju bolje, nego su merili u nekim ciklusima, prirodnim ciklusima, koliko traje proleće, leto, jesen, šta znam, koliko traje godišnje doba, mesečeve vremena, nemam pojma. Uglavnom, eto, jedan veliki Stonehenge može da objašnjamo satima ili kvadrate o kojima sam počeo, ali ovde je samo da vas zaintrigiram, da vas zagolicam i da vam pokažem da smo neke forme dotakli. Setimo se, kubično postolje, kocka, kvadrat, kube, kupola. I sada idemo na ovu demonstraciju. Ja bih, samo da uzem, što bi rekli, alat. To je alat iz vremena Egipćana još, starih graditelja. Glavni protomajstor je to lepo držao u džepčetu i išao je i mogao da uradi mnogo stvari sa time. Dakle, nisam samo uzem. Trebaju mi dva dobrovoljca. Može i jedan, ali dva bi bila nekog požega. To je jedno kanapče, evo ga ovde da vidite svi, koji je u stvari sa svojim čvorićima i pravilnim razmacima zatvara jedan Pitagorin trougao ili Pitagorinog teorema. On je u stvari samo ono što su ljudi već vekovima radili, a Egipćani naročito, pošto su oni za ovo kanapče znali. I glavni majstor ga je držao u džepčetu. On je samo to, kako bi rekao, uveo. Ja ću sam da to uradim, nikakve problem. Evo jedan dobrovoljac, evo ovako. Samo staviš 5 minuća. Ne, samo ti će da dođeš tu. A, ti će da odmeš samo ovih 4 dela, samo da se ne ukočimo. Čitavimo ovako. 1, 2, 3, 4. I sad ja dodam, vi malo tamo idite, dodam iza katedre, da bi mogao da ovo spojim. Ne, ti, samo stoj tu. Stoj tu. Evo ovako. Kad ovo zategnemo, držite čvrsto, dobijemo prav ugao. Ako spustimo na zemlju, znači možemo u osnovi da imamo prav ugao i da iskontrolišemo prav ugao. Tako je taj protomastor egipatski radio. Ako hoćemo vertikalu, evo, zategnuto je vertikal, znaćemo da je i ovde prav ugao. Jer ne mogu da se istegnem, malo dole, tako. I evo nam vertikala. Setite se kraljeve odalje i onog upisanog kojim je kontrolisao. Ovo je strana, ono 20 laktova, a ovo je ona dijagonala. I ovo je ona prostorna dijagonala u kraljevoj odalji. Zato ovde ima 20 lakata, ovde ima 10, a ovde nema 10, nego ima malo više, zato što je ovo dijagonala. To je prvi primer tog egipatskog trougla, jer ja uvek mogu da, znači, dobijam taj prav ugao i da se njime koristim. Ja sam uzao malo veći da svi možete da vidite i stavio sam ove crvene tačkice da vam bude lakše. Uglavnom, imam 12 polja jednakih kojima to rešavam. 3 polja prema 4 polja, 5 polja. A sad ćemo da prikažemo jedan drugi isto sa ovim kanapom, a to je ukršteni ovaj leptir. Šta on radi? Znači, sad ćemo samo da drži tu i drži ovde. Pa ćeš ti da držiš dva, isto tako dva. Da vidim. Čekaj. Malo da se snađemo samo. 1, 2, 3. Tako samo, kako to? Ne, on će da ukrsti. To. Zategni, da moraš da imaš više ovih. Moraš da imaš 2. Još, idi nazad, zategni ruke raširi. Zategni, Kad ovo zategnemo, dobijemo u stvari dva jednakostranična trougla. Odnosno iz kruga, lako, krug,
šestar, poluprečnik, 6, i onda kad nanesemo tih 6, ovdje ih ima 12, ali kad zamislimo kao duplo 12, dobijemo, u stvari kad ukrstimo jednokostranični trougao, dva jednokostranična trougao, odnosno dobijemo, ako spojimo ove tačke, paralelne stranice. Dobijemo ovde ova tačka i ova tačka, pravougao sa ovim i tamo dobijemo jedan pravougao u odnosu ova dva jednokostranična trougao. I to može da bude neka osnova nekog hrama. Naš Peđa Ristić pokojni, Bog da mu dušu prosti, je utvrdio na nekih 59 hramova da je ovo bio polaz. Znači ovim je on rekao da su odredili nekih 59 polaza nekih hramova. Udare se kočići i mi smo dobili već pravougaonik pravilan. I posle možemo da radimo dalje, da dodajemo debljinu, da dodajemo širinu, šta god. Jedino što moramo da znamo kolika nam je širina, to nam je najlakše. Ako znamo kolika je širina, sve je rašno. U stvari širina nam je poluprečnik i nanesemo 6, 1, 2, 3, 4, 5, 6 i sa istim onim kanapčetom egipatskim možemo to da uradimo. Evo, ja sam samo spojio, inače ne moram, oni kad bi malo bolje radili rukama. I evo ga taj pravougaonik. Znači, Peđa Ristić ga je nazvao leptir, ali uglavnom on je iz nacrtne geometrije, iz matematike, ima svoje pravilnosti, nije samo leptir, nego je dva jednokostranična trougla koje se sučeljavaju. Znači, možemo da uspostavimo pravougaonik na zemlji vrlo pravilnih, paralelnih stranica. Eto, to su bile dve, recimo, tajnice sa jednim kanapčetom egipatskim. Mislim, nisam ga kupio u Egiptu, ali rade posao. I to bi otprilike, što se tiče demonstracije ili jedne od tih zanatskih, majstorskih tajni bila, jer sa ovim mogu da upravo radim prave uglove, mogu da radim vertikalnosti. Rekao sam da je upisan u Kraljevoj odaji, tako da je moćna alatka. Imam stopu, ili mogu da imam neki već modul napravljen od stope, ili rekao sam da su faraonski lakat, da su oni imali svoje kubite, protomajstori koji su bili 50 i nešto santimetra, savijeni na pola i to u džep. I ja sam, što bi rekli, dirigent parade na gradilištu. I to je otprilike kraj. Ovo je umesto zaključka da tajne još uvijek postoje, da je osnovna metodologija koju sam vam pričao, merni sistemi, jedinica mere, to je modul. Morate da znate gde se nalazimo, koja je to jedinica mere, odnosno koji je to merni sistem. Utvrdimo koja je prva mera i koja je polazna proporcija, sve ostale su izvedene. Unutrašnje mere i spoljne mere. Pričao sam, hrišćanski hramovi, svi oni gde se unutra vrši služba, pomenuo sam i Solomonov hram, pomenuo sam sve te religije, njima je ovaj volumen, ovaj prazan prostor bitan, jer to je ono što je potrebno da bude pravilno proporcionisano da bi radilo kao instrument veze između vernika i Boga. Znači, to mora da bude u nekim proporcijama, bar misli ili se trudi ili želi da napravi jedan uslovno savršen instrument za komunikaciju. Da li usput tome ili ne, to je drugo pitanje, ali se trudi i zato su njemu te unutrašnje mere tog praznog prostora, a onda na to dodaje onoliko koliko mora. Rekao sam, otprilike princip je bio oko 10%, znači na 20 stopa daj, nek bude zid 2 stope pa ćemo da vidimo. Ako krene daj, dodaj još malo i tako dalje. Prve je bilo oko 10% se dodavalo, to su principi. Onda ide ta konstrukcija, materijali i sve ostalo što... Uglavnom, ako znanje nije u nama, budućnost je... Mi znamo da ako ovo nestane, ili oni telefoni nestanu, a nemamo to pohranjeno, teško ćemo se baviti. Možda dođe neko vreme kad ovo ne bude više radilo, da se vratimo u neku kameno dobe, ne znam koje, samo ovako znanje će opet da nas vrati negde. Ili, videli smo upisano u kamenu. Znači, neke civilizacije ili neki ljudi ili su nam ostavili zapisane stvari u kamenu, ne jezikom, ne, nego matematičkim principima. Sjetite se, 3 piramide na Gizi, 3 matematička principa, objasnio sam. Prva, druga, treća. A postoji i četvrta, to je ona prelomljena, odnosno 15% tih piramida od 55 stepeni. Tu je ugao između dijagonale, osnove i stranice 45 stepeni. To je četvrti princip matematički. Oni su nam to dali. Ili u Kraljevoj odaji Pitagorin trougao, odnosno egipatski trougao 3, 4, 5, pokazao sam vam gde se nalazi, znači stranica od 20 lakata, pa prostorna dijagonala i dijagonala
bočne one strane, koje nije 10 puta 10, nego je 10 komad, 11 komad, nešto je visina, niko nije znao zašto. Ima na internetu, nije da nema. Ljudi su to otkrili, to se slabo pominje, jer matematika nikoga izgleda ne interesuje. I jedina nada nam je možda, ili vera, bolje reći, da ćemo da ostavimo u nekim sakralnim objektima budućim to isto znanje, jer oni jedino pretenduju da možda se to nešto napravi kod njih. Ovi drugi objekti verovatno neće ništa uraditi, jer ako za 5000 godina bude ovako neki, neću da kažem, ludak merio tržni centar, onaj tamo u učiteljskom nasilju, ima se češe po glavi da se pita koliko čudo, ne znamo čemu je služilo, ne možemo uopšte da se opametimo, 150.000 kvadrata nečega, ne znamo koliko silne pare današe za ovo i zašto to, čemu. Tako da, to bi otprilike bio kraj, ja se vama zahvaljujem, nema kulturi naročito, ali uopšte koja objašnjava.